Bog nam je sve dao, da kroz konzumiranje onoga što nam je dao, zavolimo njega. Bog je hedonizam, ako možemo tako da kažemo, i to izobilje ukusa raznih plodova. I to izobilje naših čula, receptora ukusa, dao da osjetimo različitost ukusa. Različitost mirisa, različiti zvukova, različitih boja, oblika, frekvencija. Bog nam je dao receptore za sve što je on stvorio, da sve to vidimo, da sve to okusimo, da sve to probamo i da kroz ljubav prema tvorevini zavolimo tvorca. Onda čovjek u jednom trenutku treba da pokaže da nije zavoleo tvorevinu više nego tvorca. I onda, Gospode, ja ću ti pokazati da ja tebe volim nad svima. Hvala ti za sve ove divne ukuse koje si mi dao hrane. Ali ja tebe volim više od ove tvorevine i ja ću ti to pokazati tako što ću postiti 40 dana i neću jesti određenu hranu, ješću samo nešto koliko mi je potrebno da preživim. Ne smijem ni da kažem kako jeste. Posti kad jedeš bezukusno. Jer ako je postna hrana ukusna, onda da li je to post, tako uživamo tome. A svi uživamo u tome. Odrekneš se hrane da pokažeš koliko Boga voliš. Da li uopšte dalje da idem kad znamo koliko ljudi poste na planeti Zemlji? Ajde da ostavimo Zemlju, ostavite Zemlju, ajmo pričamo o Srbiji našu i region Balkan, ajde gledaj nas na Balkanu. Koliko ljudi poste? Ajmo petak da uđemo, na petak da uđemo u neki restoran i da pitamo konobara koliko je danas spremao jela. Kuvara koji su postni, a da znaju da su ti ljudi postili. Šokirali bi se. Nedelja dana nam je data, 7 dana. Od tih 7 dana imamo samo 2 dana kada čovjek treba sebe da uskrati za hranu, da se podsjeti da on voli tvorca više od tvorevine. A nedelju, da celu nedelju je radio da bi u nedelju otišao u crkvu i zahvalio se Bogu za celu nedelju i da mu pokaže da želi da bude sjedinjen sa njim i da njega voli iznad svega što postoji. Da. Bog to hoće od nas. A mi ne idemo u crkve. Postove ne držimo. Ovo čovečanstvo i ovaj srpski rod, ovaj balkanski rod, tako da kažemo, pravoslavni je pokazao koliko voli tvorca, a koliko tvorevinu. Našoj deci, koja su jedna od par dece u školi, se svi smeju što poste. Deca me zovu i plaču i mole me da ih uzem u zaštitu, jer im roditelji ne daju da poste. Slepci, duhovni slepci, ne daju deci da poste. Deca će da smršaju. A toliko sportista ima u nedu meso uopšte, a postižu vrhunske rezultate. Ne majke koje decu svoju tove da bi crvi imali šta da jedu, a ne da ih hrane i zadoje večnošću. Samo je važno da ima da se jede. I to u izobilju.
Detetu ne daju šansu. I vi ako ste deca i slušate to sada, budite hrabri, odvažni i recite, ako mi ne spremiš posno, ja neću taj dan jesti ništa. I tačka. I budeš pri tome. Sredom i petkom postim. Majka će ti spremiti, ili ti neće spremiti. Ti ne spremi, uzmi suvo gleba i jedi taj dan. To je to. Ako majke nije žao, neka tebi ne bude teško da je naučiš. To je to. Šta može da ti uradi? Da te bije, da te kazni zato što postiš. Posle ti kaže te vole. Ne, ne. To nije ljubav. To nije ljubav.